Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Drago mi je da me pratite, drago mi je da lajkujete, da šerujete koliko mogu da vidim moje recepte, da komentarišete. Sve to čini sretnim stvarno i danas ćemo raditi još jedan recept. Danas ću spremiti jedan moj specijalitet. Prvo ću vam pokazati kako, jer možda mnoge mlade domaćice ne znaju kako se ispangluje i roluje pile. Prvo ću vam pokazati kako se ispangluje, pa normalno onda kako se izroluje jedno pile i dobije jedan predivan rolat od pileta, znači gdje može da se iskoristi sve i da se dobije mnogo, mnogo više nego kad se ispeče jedno pile. Onda neko voli batake, neko nešto voli drugo, onda nam ostane neko meso, a ovako se sve iskoristi, verujte. Čak i kosti koje odvojimo od pileta i masnoću možemo napraviti jednu jako lepu supu, znači ne moramo da bacamo to. A evo sad ću vam reći šta nam treba. Ja tu imam jedno pile koje otprilike 2,5 kg, znači treba vam jedno za rolovanje pileta, treba vam jedno veće pile, znači baš jedno veće pile, baš ovako jako lepo. Treba vam, ja imam tu negdje oko 250 g dimljene slanine, imam oko 250 g kačkavalja, znači i kačkavalj i slanina su izrezane na listiće. Znači, to ću ubaciti unutra, malo se kačkavalj zalepio, ali nije problem. Znači, imate isto tanko izrezane listove slanine. Šta meni još tu treba, šta još tu stavim, unutra možete staviti šta god želite. Znači možete da rolite čim god hoćete, a evo ja imam tu slaninu, kačkavalj, tri ovako malo tanje šargarepe, obarene. Imam jednu glavicu crnog luka, imam jedan koren đumbira, koga neću staviti sve, oljuštiću i narendat ću malo, jer jako lepo đumbir daje jako lep ukus mesu, bilo kome, ali piletini pogotovo. Imam crni biber, imam kari, so, masline, zelene, bez košpice, znači izvađene košpice su iz maslina, i imam ulje, imam normalno senf. E sad šta još tu imam? Šta vam je tu potrebno? Potrebna vam je jedna mrežica ili kanap, čime ćete normalno da vežete. Ali mnogo je zgodnije mrežicom, jer mrežica baš lepo ovako obuhvati taj rolat, bilo da je pileći, bilo da je od bilo kog drugog mesa. Znači to je jedna ovako rastegljiva, vidite gdje on upadne, rolat, i reže se koliko vam odgovara, toliko se izreže. Znači imam tu mrežicu i imam ovako jednu cev, ili možete da iskoristite flašu, ali ja evo koristim cev, pa ćete vidjeti kako ja to radim. Tu imam dasku, ali meni daska ne treba, baš na dasci ne mogu nešto ni da radim, malo mi klizi jer mala je daska, pa ću ja direktno na radnoj tabli, pošto ovo nije trapezarijski sto, ali vi koristite neku veću dasku da normalno ne oštetite sto. Ovo je moja radna površina na kojoj ja radim, pa i ne marim ako se malo ošteti. Znači daska mi ne treba, dasku ću da sklonim i napravit ću malo mesta tako da mogu da počnem da panglujem, kako bi rekli kuvari, ili skinem sa kosti. Ovako, izvadit ću pile koje sam prethodno, znači, oprala lepo. E sad, ovako, neko to pangluje ovako, okrene i odozgo pangluje. To je
baš neki profesionalni način koji je malo teži za nekog koji prvi put radi. Zato ja okrećem pile ovako, znači što bi rekli na leđa, i krećem od središnjeg dela. Tu imamo jako dosta masnoće, pa ću ja tu masnoću da odstranim i sa kostima, znači sačuvat ću je za neku supicu. I sad šta išli imamo ovako. Imamo tu krila koja nam baš nisu potrebna, jer to ne možemo nešto da izrolujemo. Morate da nađete svaki zglob. Evo, tu postoji zglob, znači, gde režemo pile. Ne znam da li lepo vidite. Ja mislim da se lepo vidi. Znači, ovako, ta krilica ćemo staviti za neku supicu ili za nešto drugo, šta već spremate. Znači, idete tu, tu se negde nalazi zglob, znači, morate da znate, ja bih rekla malo anatomiju životinja, znači, gde se šta nalazi. E, ako ne znate, onda pomerajte i onda ćete vidjeti gde trebate da režete. Evo, izrezat ćemo vidjeti. E, tu je tačno zglob. Znači, morate između zgloba da izrešite. Šta sad idemo dalje? Ima tu jedan deo gde biste to trebali da sklonite. Tu neku rodnicu koja se sklanja i baca. E sad opet okrećemo na leđa i krećemo sa radom. Možete da krenete od bataka, a možete da krenete, znači, vađenjem nekog, evo, tu je središnji deo grudnog koša, gde odakle ću ja da krenem da radim. Znači, krećete od sredine i režete lagano. Znači, idete uz samu kost. Rukama lagano napipavate i nožem skidate, znači, do samih kosti. Do samih kosti idete i režete. Normalno odvojite i idete lagano. Evo, tu su rebarca. Znači, skidamo. Sad ide tu jedan deo, znači, gde je, idemo dalje. Znači, vodite računa da ne izrežete kožu. I, idete tu, znači, skroz idete uz kost. I skidate. Šta se sad tu dešava? Tu je mali ovaj bak. Tu ima jedna kost, to ćete da skinete. Ta kost se nalazi i sa druge strane, naći ćete kad krenete s druge strane. Znači, idete uz samu. Tu rebarca, znači idete uz rebra. Znači, vadimo tu. I lagano otvaramo pile. Evo, tu imate istu kost, znači, režete. Samo pratite kosti, ništa lakše. Mada to izgleda komplikovano, a stvarno nije komplikovano. Evo, tu je drugi deo kosti, znači grudne kosti. Izvadite i tu kost. E sad, šta se dešava? Došli smo do ovog dela.
gde to možete da ostavite, a možete i da izvučete ovaj deo. Vidite, već lagano otvaramo, znači tu smo već negde. E sad, tu imate deo zgloba gde povezuje sa, znači, tim malim batacima. Njega slobodno sklonite, ostavite ga, znači prerežete gde je taj zglob, pa ćemo kasnije izvaditi taj deo. Evo, tu ima, znači tu ima isto zglob. Samo spratite, znači, anatomiju, podižete i sad šta radite? Evo, gde je vratni deo, idete naniže, znači uz kičmeni deo, slobodno režete. Malo mi je nezgodno jer želim da vam pokažem kako se radi. Znači ništa strašno. Sad, stižete do delova bataka. Batak je isto kao i malo, taj mali deo bataka gde su krila, isto povezan jednim zglobom i to ćete isto da prerežete. Mada možete da otvorite ovako i da krenete da izvadite batak. Znači da ispanglujete batak ili da ga izvadite, evako, idemo do kosti. Gurnete nož ispod. Vanimo batak. Možete negdje do pola, znači gdje je sami batak, znači vadite kost, ako vam je lakše tako. Pa onda vadite kost od kara bataka. Samo idite uz kost i nećete da pogrešite. Pogledajte slobodno, pomerite i vidjet ćete gdje je zglob, gdje ćete moći da režete. Izvadili smo i deo kara bataka, znači odvojili smo to. Onda pređite na drugu stranu, slobodno povučite i pređite, znači otvorite deo kože, da imate i sa jedne i sa druge strane. Idite, evo, gdje se nalazi deo kara bataka i bataka normalno. Idite uz kost. Hvatate ispod. Evo, ako ispod idemo, malo naniže, pa malo naviše. I povučete. Vidite gdje se pomera. Znači tu je zglob. Lepo izrežete. I onda vidite tu gdje se nalazi. Evo gdje je zglob. Uz samu kosku, samo uz samu kosku da bi vam što više mesa ostalo normalno za rolovanje. Izvadili smo i kost od kara bataka. I šta nam je sad ostalo? Samo središnji deo. Znači to možete ovako. Ajmo sad nod, naniže da krenemo. Hvatite to. Tu ima najmanje mesa i vodite računa da ne pocepate, da ne isečete kožicu. Jer tu je samo, maltene na leđima je samo koža.
Izvadili smo. Možda je ostalo tu nešto mesa. Skinite, slobodno. Dodat ćemo ga. To vam je sasvim dovoljno sa ovako krilima i masnoćom za jednu prelepu supu. Ili belu čorbicu, šta god želite. E, kad smo dobili ovako, znači odvojili smo, dobili jedan malo veći, jedno malo veće parče. Šta ćemo sad da radimo? Mi smo izvadili male batake, izvadit ćemo i njih, odvojit ćemo. Tako, e sad više nemamo kosti. Šta ćemo sad? Ovdje imamo malo kože, ovdje imamo previše belog mesa. Imamo delove bataka, znači, koji su skinuti, a imamo tu ovako. Rezat ćemo ovako, ali ne do kraja. Znači, otvorit ćemo da pile bude normalno što veći. Evo ovako. Idemo na tamo. Izrezat ćemo s ove strane. I prebacit ćemo ovdje. I dobit ćemo, ovo ćete malo da razrežete, ovako, i da dobijete malo veći batak. Znači, batak otvaramo i dobijemo, ali ne skroz do kože, malo samo reckate. Idemo isto i sa ovom stranom, ovdje idemo, pa ćemo ići na više. A, vidite, dobili smo jedno ogromno parče mesa, stvarno preveliko, i dobit ćemo jedan ogromni rolet. Šta ćemo sad uraditi? Pošto sve to uradili, znači otvorili, ovako tu istanjili meso i dobili jedan veći komad, znači uzit ću prvo senfa. Otprilike jednu kašičicu. I namazat ću ovako celo pile. Možete malo više, koliko volite. Dodat ću soli. Jedno, dve kašičice. Dodat ću kari. Tako ću se da premažem lepo, da perem ruke, pa ću da nastavim dalje. Evo, pošto to treba malo da odstoji, za to vreme ću, evo, jedan deo džumbira ću izrezati. Skinut ću normalno koru u džumbiru. Jedan izuzetno zdrav začin, poput karija. Znači, jedno parče džumbira. I na sitnije, ovako narendat ću džumbir. Ne previše,
On ima malo ljutkast ukus. Šta ćemo dalje uraditi? Senf nam više ne treba. Bačići slanine. Možete ovako da ređete, možete ovako. Evo ja ću ovako da ih poređam. Evo ako, pošto sam prekrao celu površinu pileta slaninom, dodat ću kačkavalj. I sa kačkavaljem ću obložiti isto, znači unutrašnji deo pileta. Ja ovdje imam 250 grama, ali znači ne mora sve da ode, vidjet ćemo koliko će da ode, jer ne valja ni previše, hoće kačkavalj da iscuri usled pečenja. Neka to ide samo taj neki deo. Tako, pošto sam stavila kačkavalj, stavit ću ovako delove šargarepe. E, tako. Dodat ću par saseckanih maslina. I dodat ću ovako malo narezanog luka. Znači ja tu imam jednu glavicu, ali neću dodati celu glavicu, normalno. Možete dodati papriku. Možete dodati šta god želite i čime god želite možete da napunite vaše rolovano pile. Tako, sasvim je dovoljno. Preko svega toga dodat ću bibera. To je bilo to sa začinima. Znači, začini nam više nisu potrebni. Znači, par maslina, jedno 50 grama, to nam više nije potrebno. E sad ide onaj deo gdje ćemo mi, znači, urolati. Šargarepa ide u sredinu i ona će biti u središnjem delu. Znači, kad budemo završili ovaj rolat i kad budemo ispekli, kad se on bude iseko, kad ga budemo izrezali, šargarepa će se nalaziti u središnjem delu i bit će jako dekorativno. Evo ovako. Znači, nemojte previše jer pilo hoće da ispadne. Znači, ja sam zavila taj moj rol. E sad, šta mi je potrebno? Šta je meni tu još sad potrebno? Potrebna mi je cev. Zato kažem da mi je potrebna cev. Izmerit ću otprilike koliko mi je potrebna ova mrežica. Mrežicu ću vezati na samom početku. Ću vezati mrežicu, znači nema gdje pile. Znači to je ta neka. I ostavit ću da sa druge strane vežem. Znači to je negdje toliko. Vezat ću i sa druge strane. E, tako. Znači ova mrežica ostaje za naredni put. Kada nešto drugo rolujemo, kada nešto drugo radimo. Sad šta ću da uradim? Uzet ću ovako, ulje mi još ne treba. Uzet ću ovu mrežicu i navući ću je na cev. Znači na jednu stranu cevi navući ću mrežicu. Možete i sa flašom, ali flaša hoće da se, pošto je mekana, hoće da se sakupi.
i onda malo teže bude da se odradi sa njim. Znači, namučit ću mrežicu. Morate da namučite sve, lagano samo, bez žurbe. Morate da dođete, znači, do dela gdje je vezan čvor. To da bude negdje u središnjem delu, to je to. Sad šta ćemo da uradimo? Lagano ono što smo zavili, ubacujemo u cev koja je jako čvrsta, znači, to je obična vodovodna cev. Idete lagano, ubacujete unutra. Zavezat ćemo malo dublje, gurnite slobodno ovo unutra. Dobili smo jedan rolat, uz malo muke, pošto sam sama. Ipak bi bolje bilo da vam neko pomogne, zato dvoje rade. Tako. Ja ću to vezati još jednom. Što trebalo bi da bude do kraja. Ovo nema veze. I sa druge strane ćete vezati. Rolac se znači nalazi u mrežici. Dobili smo jedan ogroman rolat od jednog pileta, dobili smo baš preveliki rolat. Malo izjednačite debljinu rolata, ovo što je ostalo pokupit ćemo. Evo, pošto smo završili rolat, uzet ću jedan plet. Možete veći, manji, kako vam odgovara. Uljete pleh. Lepo. I dodat ćemo naš rolat, evo, ovako. Malo ukoso, da ne bismo zauzimali neke veće plehove. I dodat ćete, ulješite malo gornju površinu, a usred pečenja prekrijte malo folijom da se to, znači, lepo ne zagori. I dodat ću još malo soli.
stavit ćemo u zagrejanu remu na 220, a onda ćemo lagano da smanjujemo temperaturu i na tihoj vatri ispečemo ovaj naš rod, pa ćemo vidjeti kako on već izgleda. Evo, kao što vidite, naš rolat je gotov. Ja sam izvadila na jednom ovalu ispečenje da se ohladi. Evo, sad ću vam pokažem ovako. Odsekli smo, znači, vrh onaj koji smo vezali. I sad se vrlo lagano ovako ova mrežica skida. Znači, samo se povuče naniže i skine se mrežica sa našeg rolata. Evo, skinula sam mrežicu, znači dobili smo jedan prelepi veliki rolat od piletine. Ja mislim da će biti, ako odgledate lepo video od početka do kraja, vidjeti kako se, znači, izvade kosti ili spangle jedno pile i kako ćete napuniti, a nadeve šta ćete staviti unutra, to ćete sami da odaberete, znači ono što vi volite. To ćete i da stavite u samom piletu, znači moje je bilo da vam pokažem kako da jedno pile odvojite od kosti i kako da napravite jedan predivan rolat koji je jako izdašan i ogroman, kao što vidite. Nije teško, samo trebate, znači, da sledite uputstva videa, da idete i redom da gledate i onda ćete moći sami da uradite vrlo lako. Evo, sad ćemo izrezati da vidimo kako izgleda taj naš rolat. Vidite kako to predivno izgleda unutra. Znači, rolat je super i predivnog je ukusa. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj rolat i uopšte obrada pilećeg mesa. Ja vas sve puno pozdravljam sa mog kanala, hvala što me pratite, hvala što lajkujete, što šerujete, što komentarišete, puno pozdrava svim mojim pratiocima, hvala najlepše od srca, puno vas pozdravljam i ćao!